Coneviću, izvadio sam zub. Daj, nemoj da me se baviš, da vidim. Pogledaj. Lele, koliki je? Šta da mu radim sad? Daj nas mi se da te vidim. Lele, kakav si krezav. Mrš! Aj, brzo stavi zub ispod jastuka i 100% dolazi Zubić Vila. I Zubić Vila će da mi donese pare. Da, meni je tako Zubić Vila donela pare i to mnogo, mnogo, mnogo. Ajmo, idemo brzo onda. Sad lezi spavaj, a ja ću da se sakrijem ispod stola. I snimit ću da vidiš kako izgleda Zubić Vila. Ja da se sakrijem ovde. Mama! Teta Tijana? Šta radiš to? A gde je Zubić Vila?